Gospodine Panajotović, u ovom vremenu kada ima ljudi koji teško žive, nisu rešili svoja stambena pitanja, direktno vi svojim angažovanjem u nadležnom ministarstvu činite dosta da im se pronađe krov nad glavom. To je ministarstvo gospodina Krkobabića. Ne znam koje po redu je vaš odlazak gore u Beograd. Malo pre ste mi rekli lepu vest da ste potpisali za još neke kuće. Izvolite. Prvo da svima koji slave današnju slavu da čestitam Sveti Luku. A onda da kažem da, juče sam bio u ministarstvu, zapravo u Palati Srbije, gde smo potpisali ugovor sa još dva naša sugrađana, znači dva para koji će dobiti sredstvo za kupovinu kuće na selu u Velikom Slobodolu i Barečeviku. Da li ste... Ovo da kažem da su to bile 26 kuće do sada. Sredstva da kupuju 26 kuće ovde u prirodu, koji smo dobili za danje 3 godine. Biće još do kraja novembra, možda i početkom decembra, takve informacije imam. Tako da očekujem da još neka sredstva za još neku kuću budu ovde dodeljena na prirodu. Da li se slažete da vi i ja krenemo i obiđemo sve one koji su dobili kuće? Da vidimo da li ih ima tamo, da li imaju kuće i u Pirotu i na selu? Slažem se, nije sporno. Ja to prvo, mi imamo jednu komisiju opštinsku, drugo i Republika ima svoju komisiju koju može svako doba da dođe, da pogleda, da proveri. Mi smo, kad je bila primopredaja kuća, naše komisije su išle, tamo napravili zapisnik, dostavili ministarstvu, a ministarstvo isto ima pravo, kao što sam malo pre rekao, da u svakom trenutku obiđe te ljude, jer oni nemaju pravo 5 godine da otuđe to te kuće. Iskoristit ćemo ovo lepo vreme da se prošetamo narednih dana. Nije sporno. Hvala vam lepo. Hvala vam.